Kada je novinarska ekipa emisije Farma nedavno posetila Ljuboviju, vrlo brzo je uvidjela da su ponos i dika ovoga kraja mladi ljudi koji su ostali na svojoj zemlji i puni elana se bave poljoprivredom. Svako od njih odabrao je proizvodnju koja mu najviše leži, ali baš svi sa osmehom govore o njoj. I baš kao što smo vas navikli, i u ovoj reportaži glavni junak je mladić koji sa posebnom pažnjom obrađuje svoje plantaže malina. A zašto je pre 8 godina odlučio da pokloni poverenje upravo njoj, otkriće vam sada Stefan Krstić. Krenuo sam, tad je u to vreme bila neka, da kažemo, cena lepa, nekih 200 dinara. Odlučio sam da probam sa tim, da se bavim. Posadio sam uz neko vreme, iskustvo, video sam da može od toga da se živi ovde. Zadovoljan sam. Iako je mladi Stefan, tako reći sa digitronom u rukama, načinom koji se najčešće ne preporučuje, krenuo u novu poslovnu i životnu avanturu, ne krije zadovoljstvo zbog svoje odluke. Apsolutno se pronašao u malinarskoj proizvodnji koja je zapravo mnogo više, kako nam reče, od tog grubog proračuna. Ona zahteva mnogo posla i odricanja kako bi rezultati bili kakvi se očekuju. Ljudi to računaju, lupam, nabereš 5 tona, 250 dinara, 2,5 miliona, ha, dobro je, u stvari uopšte nije tako. To je mnogo je zahtevno baviti se da bude ovakav malinjak. Naprimjer, ja za svaku parcelu imam analizu, po analizi bacam đubriva, hemija iz neke moje prakse i pomoć stručnjaka. Da kažemo, obavljam to i to se pokazalo veoma dobro u mojoj proizvodnji. Kao što smo čuli, mnogo posla prethodi berbi. A šta je najbitnije da se uradi, upitali smo našeg domaćina. Krećemo sa čišćenjem starih izdanaka, uklanjamo, vadimo, vežemo, čekamo da krene ovako da se vidi, da povežemo dobre izdanke. Čistimo, plevimo, freziramo, kao što vidite, prskamo, pratimo. Vremena za opuštanje očigledno nema. Svaki propust može skupo da košta. Ipak udarci koji najviše bole su oni koji stižu s neba kada se priroda poigra, priznao nam je Stefan. Sad imam tu tri parcele, sve su u ovom krugu i ovdje je nadmorska visina nekih 190 metara. Imao sam gore, da kažemo, u brdu, na više, skoro 400 metara je bila. I baš je krenula isto ovako rano i negde oko 20. aprila je pao sneg. I polomio je i grane, grane su već bile 15 cm i tu sam imao baš veliku štetu. E sad ovdje je dosta niže i ne bi trebalo da bude nekih problema i većih snegova. Možda kiše najviše u cvetanju i u berbi. To je možda najveći problem. U berbi ako dva dana ne bereš, posle sve i trulo i propada i u cvetanju isto. Kad je najbitnije, ako ima mnogo kiše, ne praši se, veliki problem, nema ni pčela. Na te stvari, kišu, sneg, mraz, naš sagovornik ne može direktno da utiče, ali ono na što može, sve je obezbedio. Jer nije nebitan protivnik malini, ni velika vrućina koja je ove godine rešila malo da porani. Za svaku parcelu je obezbeđena voda, oko 3,5 tone u satu ide. Sa ovakvom klimom je nemoguće više bez vode, tako da sam potrudio se da imam u svakoj parceli tu vodu i mnogo znači u berbi. Evo sad neki je sušni period, možete i sada pustiti i mnogo znači. Kada se sve ove mere preduzmu, očekuje se i optimalan rod. Pa evo, na primjer, na ovih, da kažem, ovdje ima nekih 20 ari. Ja tu očekujem neki prinos od 4 do 5 tona. Pa znate kako, 200 do 250 kilograma po aru. To je sa ovakvom klimom i današnjom i zadovoljavajuće. Da bismo još bolje razumeli celu Stefanovu poslovnu priču, moramo da upitamo za koje sorte maline se opredelio. Pa imao sam vilame, to sam posadio kad sam krenuo, ušao u ovaj posao, ali sam odustao daleko od toga da je loša, dobra je sorta. Jedini razlog što sam odustao je zato što ona u treći dan opada.
treći dan opada i onda sam se odlučio za sortu Fertodi i Glen Ample, to je na drugoj parcijeli. To su sorte koje mogu da čekaju četvrti dan berbu. Iako ima malo veću površinu, meni to mnogo znači. Što smo malo pre pričali o toj kiši, ako jedan dan poremeti da ne bereš, možeš da stigneš, to je da postigneš posle da obereš. I nekako su otpornije, dosta je otpornija ova Fertodi, pogotovo, evo vidite, sve ovo pored ovdje Vilamet. Loše je krenuo, dosta je otpornija i rodnija, mnogo rodnija. I pupoljci su, evo vidite, od ozdo krenuli su ravnomjerno. Ovo je drugi rod ovdje. Pa većina njih je plaćao 10 do 20 dinara skuplje, ovu Fertodi. Za Glen Ample sam čuo da nisu zadovoljni zato što kad se zamrzne, raspada se, šta već. Ali ona je još malo zahtevnija za obradu, ali je mnogo lakša za branje. Duplo je krupnija od svih sorti i baš dobar prinos daje. Ono što iz sezone u sezonu sve više zabrinjava domaće malinare je manjak radne snage bez koje nema posla. Kako se kada je to u pitanju snalazi onda naš domaćin i koliko mu je radnika potrebno da se sav posao obavi na vreme? Ove godine nekih desetak radnika možda. Pa ima. Ono, krenemo od maja, ima već nekih stalnih, od maja već krenemo da zovemo, da tražimo, niko neće da obeća. Kad krene berba, nađe se. Obere se uvijek, nije bilo da se ne obere. Kažem vam, opet najveći problem je ta kiša. To ako pada 2-3 dana, onda sve propada i ovako se sve postigne. Sada dolazimo do definitivno najbitnije teme za domaće malinare. Cene. Koja su očekivanja našeg sagovornika i šta bi njemu izmamilo osmeh na lice? Malo je tu narod po meni nerealan. Kad je bila cijena 2022. 600 dinara, bilo je malo. Tražili su 800-900. Sad vidim da bi se zadovoljili svi sa 300 dinara. I 350. Ja kažem, 2020. 2021. i 2022. bila je dobra, lepa i zarada i dobar i prinos bio. Prošle godine je bilo loše, s obzirom da su cijene i preparata, hemije otišle gore, đubriva isto. Da kažemo, nekih 300 dinara to bi bilo ok. Definitivno, ono što nam je svima jasno je da su svi troškovi skočili. Nažalost, kako nam je potvrdio Stefan, ni malinari nisu pošteđeni. 2022. ja mislim da su skočile cijene za nekih i 100%. Sad je to palo za nekih još 30%, eto, da kažemo, i neka dobra stvar, odnosno na prije godinu, dvije. Pa znate kako, najlakše je kukati. Najlakše je kukati, ja sam uporan i nastavit ću ovo da radim, ne odustajem, pronašao sam se tu. Kao što ste čuli, za mladog Stefana predaja nije opcija. Nastavit će vredno kao i do sada da se bavi ovom proizvodnjom. Nema nameru do daljnjeg da širi plantaže jer najviše posla je na njegovim leđima, ali sve što radi bit će kako treba. Zato smo sigurni da će još dugo brati najbolje maline i ostati ponos meštana ovoga kraja naše zemlje.